Otvaranjem izložbe Tradicija budućnosti, koja je delo grupe mladih umetnica i akademskih slikarki, Art Centrala i Planina Rudnik predstavili su projekat Žensko stvaralaštvo 2. O samoj izložbi govorio nam je profesor Nikola Kolja Božović. Pet umetnica koje su upravo završile smer slikarstva na Fakultetu primenjenih umetnosti. Ono što je zanimljivo to je da svih pet ima sklonost i afinitet prema figurativnom slikarstvu. Međutim, iako to deluje kao tradicionalno slikarstvo, svaka od njih je uspela neku novinu u okviru tradicionalnog pristupa da pronađe, tako da mislim da pred njima da ih očekuje jedna uspešna kreativna budućnost koja će tek, u kojoj će one tek izgraditi svoj prepoznatljiv pečat. Sve novo što se stvara mora da bude utemeljeno u onome starom, da bude čvrsto oslonjeno, a da donosi neke novine koje će promeniti svet i promeniti nas sve. Jana Mladenović, jedna od mladih umetnica koja je ove godine završila studije na Fakultetu primenjenih umetnosti, kaže da ovaj kraj zauzima posebno mesto u njenom srcu. Ja sam imala dve samostalne izložbe i mnoštvo preko 10 grupnih izložbi, ali ovo je vrlo posebno za mene. Sada sam već ušla u neku geometrijsku abstrakciju, ali zapravo ono čime želim da se bavim je socijalno angažovana umetnost i ovo su radovi koji pozivaju na nekakvu vrstu razmišljanja, najviše u poziciji žene u društvu. Sam upisala master u Belgiji, tako da evo za dve nedelje počinjem svoje studije dalje, ali imam još dve nedelje da uživam ovde sa svojim koleginicama, da vidimo malo, da pokazujemo svoju umetnost u ovim krajevima. Nakon izložbe usledio je performans u velu govora gorčine vizuelne umetnice Ivane Ranisavljević, koji je izveden u seoskom domaćinstvu Čuvarkuća. Umetnica je performans izvela radeći u tišini, ostavljajući prostor da svako od prisutnih značenje ovog performansa shvati na svoj način.